Pozdrav, dragi gledalci, evo danas igramo treće kolo na evropskom prvenstvu u Češkoj i imali smo pozitivne rezultate, bar u muškoj konkurenciji. Dobili smo oba meča i kod dečaka do 12 i do 18 godina. Kod devojčica, nažalost, bilo je dobrih šansi za pobedu, ali ipak po dva nerešena. To jest 1-1, sve četiri partije su završene remijem, tako da 1-1 i u grupi do 18 i do 12 godina. A evo, danas ćemo malo da zažmurimo na naše propuste i da iskoristimo pozitivan rezultat i da probamo da pogledamo pozitivne strane ovih partija nekih danas. Odabrao sam 3 partije i da krenemo redom. Evo, pokazat ćemo najzad jednu partiju našeg najuspešnijeg do sada člana, Ivanović Leonida sa 3 pobede. Ovo je bila pozicija posle 31. poteza crnog. Poslednji potez je igrao beli top B1 sa idejom da zaštiti tog B2 pešaka i potencijalno on se nada da bi mogao da se oslobodi ovde sa B4 i u tu svrhu verovatno želi da odigra konja 5, tako nešto, i da proba da gurne. Na beli crni stoji mnogo bolje, zato što ovaj jedan pešak drži ovde dvojicu. Top je aktivniji na otvorenoj liniji, konj je veoma lepo centralizovan i sada, pošto je završnica, crni treba da krene i sa ovim kraljem, verovatno, ili on ide lepo krenuo sa F5. Gura ove pešake na kraljevom krilu, malo steže obruč, vidjet ćemo i oko protivničkog kralja, ali pre svega, verovatno mu ideja bila da malo aktivira kralja, eventualno E4. Sada je beli odigrao konja 5. Kao što sam već rekao, njemu je ideja bila da posle, Leonid je igrao top C2, logičan potez, stavlja topa na drugi red i on je uzdao se beli u kontra igru sa B4. Sad ako biste uzeli recimo na B3 i konj B3 i ovde ima šanse beli dobre da remizira partiju, verovatno. Međutim, Leonid igra odlično. Znači, posle B4 on igra E4 i sad kreće matna igra. Naime, preti E3. Vrlo neprijatno. Sad, ako to želi da spreči beli, mogu bi da igra top E1. Usput ovde je već beli bio u solidnom cajtnotu. Znači, mogu bi da igra top E1, spreči E3, ali verovatno bi Leonid igrao G5, dalje stežući obruč oko ovog kralja i sada, mislim, ideja crnog bi mogla biti G4 da gurne i da onda stane skakačem na F3 i tako zaplete potpuno matnu mrežu. Ako odigra recimo H3, ovaj može da igra H5 isto tako, znači ideja je G4, recimo na neki, ne znam, neutralni potez, G4 i beli kralj više ne bi mogao da izađe iz te matne mreže, dobro. U partiji, beli naravno shvatio da mu preti E3 i sada je odigrao kralj G1, nadajući se da je tako sprečio E3, međutim Leonid igrao E3 i partija je rešena. Znači, glavna varijanta ide ovako, ako uzme tog pešaka na E3, sledi konj F3, naravno ne može ići ovde zbog mata, a ako ide ovamo gubi top. Tako da posle E3 u partiji je beli gurno B5, međutim sledi skakač F3 i opet je mat neodbranjiv, znači u svim varijantama. Recimo ako idete kraljem na G2, onda tu. Ako idete kraljem na H1, top F2 i ne može da spreči mat, ako ide kraljem na F1, top F2, mat odmah. Tako je, evo, Leonid došao da svoje treće pobede, poveli smo na ovaj način u ovom meču, koliko se sećam, i na kraju u ovoj grupi do 12 godina odneli pobedu od 3,5 pola. Da vidimo sledeću partiju. Sledeću partiju krenut ćemo od ovog momenta. Znači, Miloš je igrao malo eksperimenti u otvaranju, bilo je ovde svega, ali ću pokazati samo jedan deo partije kada je odigrao baš dobro. Znači, poslednjim potezim on je žrtvovao ovde pešaka na A4, kojeg je imao gur na A4, ovaj je prihvatio tu žrtvu i sad ima slabe pešake na A liniji. Ovaj lovac je važan da brani ovoga pešaka na A4 i sad Miloš koristi tu priliku da ovaj lovac praktično ne sme da se nigde pomera, uvek mora da pazi na A4 pešaka i na A2 i on je skočio skakačem na E4. Znači, preti konj C3,
ako bi ovaj uzeo recimo tu, ali posle toga pada i ovaj pešaci, to će biti vrlo teška pozicija za belog. I beli je sada odigrao lovac, odigrao lovac d2, da brani to polje c3, i nadajući se recimo da je ovog pešaka na d4 odbranio tako što recimo ako uzme na d4, šah to i uzme na e4 beli i sad da šah, visi lovac i na c5 uzme tu i na ovo uzme i beli se izvukao, čak stoji bolje. Međutim, Miloš je ovde lepo reagovao, znači i na lovac d2 uzeo je lovcem na d4. Šta je problem sada? Što nema vremena ni za kakve kombinacije, jer uvek kad uzme na d4 sledi konj d4 šah. To je bilo u partiji, znači uzeo na e4, uzeo na e4, uzeo na d4, međutim konj d4 šah. Sad trebalo je još verovatno stati i ovde, ali on je stao kraljem na f2 i sad sledi top a4, beli crni malo primao pešaka manje, kad je žrtvo, sad već ima i jednog pešaka više, visi na a2, odigrao je a3, naravno naivna pretnja, ali dobro preti lovac b4, Miloš igra odlično c5. Učvrstio je svog skakača i potpuno dominantna pozicija, znači posle poteza lovac c3 dalje ne bih prikazio, jer ovde se svašta dešavalo. Partija je još jako dugo trajala i bilo je svega i svačega, ali je Miloš uspešno uspeo da završi ovu partiju, čestitam mu i nadam se da će posle ovoga naša ekipa i on sam krenuti da igraju bolje. Sad u narednim mečevima očekuju ih verovatno neki direktni mečevi, ovo je bila jako dobar predah sa ovom ekipom Izraela, znači pobeda 3,5 pola. Teo bi da čestitam i Matiji Arsenijeviću koji je isto zabeležio drugu pobedu u svom debiju za reprezentaciju, bar u ovoj ekipi do 12 godina. I evo da pokažemo i pobedu predvodnika ekipe do 18 godina Novaka Dumbelovića, koji su inače danas slavili 4-0. Kod Novaka je bila sve vreme pozicija u nekoj ravnoteži do ovog momenta i ovde je crni odigrao potez dama g3, poslednji potez. Naime, on je sada krenuo da napada belog i njegova ideja je bila, Novak je uzeo na c5, što je i najočigledniji potez, i njegova ideja je bila ovde konj h4, znači on sad računa da napada tačku g2 i tačku f3, i sada ne znam da li je previdao, čini mi se da jeste, ili je pocenio ovaj potez lovac d1 koji je jedini, praktično jedini, možda bi mogao da počne da beži kraljima, ali ovo je jedini potez lovac d1, jer naravno ne može da drugde negde pomeri lovce, jer bi sledilo konj f3. I posle poteza lovac d1, verovatno mislio uzeće na c5 crni, i sada još uvek ima neku napadačku poziciju, visi na f3 i tako dalje, mada nisam siguran ni ovo da je nešto tako dobro, mogu da igram kralj f1. Međutim, ovde da je shvatio o čemu se radi, da je pozicija već jako kritična, možda je trebalo da uzme na f3 crni, sa napadom na tačku g2 i da sad proba da kao dokaže da je njegov napad toliko opasan. Međutim, beli ima ovde rešenje, recimo lovac f4, napada damu i ako uzme dama pešaka na g2, konj g2, visi lovac, visi ovaj konj i visi ovaj lovac. Znači sve što postoji skoro visi ovde, međutim lovac f3, konj f4, sad ugrožen je pešak na h3, konj na c5, međutim ovoj poziciji, ja mislim, konj b7, baš se idem konj d6, konj c8, da ova dva pešaka ili bar jednog napadne i da onda gura a slobodnjaka. Ovaj može da uzme naravno ovog sa šahom, ali u ovoj poziciji mislim da je beli mnogo bolji, jer tamo, kažem, brzo će pasti pešak na a7 ili b6 i posle toga ovi pešaci belog su strašno opasni, ali to je u svakom slučaju bilo još nešto što možda nije tako jasna pozicija. Recimo na lovac f4, ako povuče lovca, sad ne može da uzme na f3, jer konj f3 gubi damu, ali bi mogao da igra dama d8, prvo šah i sada da uzme na f3. I posle konj f3, kralj f2, beli ovde ima figuru više sad. Visi njemu konj na c5, ali visi ovaj na f3, tako da je pozicija izgubljena. Međutim, da, u partiji posle bc5, znači na
Lovac D1, uzeo je BC5. I Novak je sad igrao lovac F4, dama mora negde da se skloni i posle dama G6 sledi šah, dvojni udar i pada skakač. I posle toga partija rešena. Eto, tako je Novak Dumbelović zabeležio današnju pobedu u meču u kojem su sva 4 naša predstavnika dobili partije. Tako da, prilično, kažem, uspešan dan, 2 pobede u muškom delu prvenstva i 2 nerešena rezultata kod devojaka. Toliko za sada, vidimo se u narednim videima.